Vidjet ćemo da li će danas uloge biti zamenjene. Prvi napad odmah za gostujući tim. Evo prilike da se uradi nešto više, ali dobro postavljen Deni Pavlović. Pa sada pet sezona u kontinuitetu. I čovek koji je obezbedio mode u titulu prošle sezone, jako ove takmiče zgodine izgleda sve baš najbolje za ovaj klub. Evo prilike za Ki, traži se jedan sterac tu. Lopta će biti za Molde jer je bilo igranje rukom. Za svaki slučaj napravio dobar posao, ali vidite da Ki u svakoj ovakvoj situaciji preti, preti sada i Molde na drugoj strani. Interveniše Johansson. Prvi udarac koji išao u okvir gola, čao na bližu stivu, nije bio previše opasan. Ali nastavit će napad gostujući tim. Evo prilike za Ejkrema, kakva je bila šansa za Bjorbaka. Ostaje sam štoper na nekih 7 metara od Erik Haugen. Odlična lopta, Breivik ima priliku. Sve teže se brani ekipa Kija, sve više ima tu rupa u posljednjoj liniji. Bjorbak pokušava Brinkelsen. Dosta situacijama. Ali sa druge strane imamo i Ikrema koji ima odličan centar šut. Evo, baš smo sada to videli. Neverovatna promašaj još jednom i još jednom defazivci. Najznačajniji igrač u ekipi Kija jer sve prekid izvodi on. I ovaj izvodi na pravi način. Još imam su prve lopte došli domaći. Možda će pokušati da izbjegne ovom duelu Molde. Frederiksberg. Kakva je ovo prilika bila za domaće. Iz prostog razloga što... Hekim. Nešto jača lopta ide je bila na mestu. Međutim, nije uspio Eriksen da... Ejkrem. Centrirao je, nije to bilo loše. Evo prilike. Verovatno bi Hekim bio još opasniji da te lopta... I da lopta ponovo u kazni prostor, dobro postavljen Vansdal. Nikako da se odbrane igrači Kija, nikako da iznesu loptu. Sada će ti sada. Kromberg inače na terenu. Dakle, čini se nije bilo promenja drugoj strani. Frederiksberg, ovo je prvi udarac koji išao u okvir gola Karlstrom, ali ne možemo podvesti opet. Želi da šutira Ejkram. Evo prilike za Molde, ovo može biti opasno. Šansa, 1-0. Ko bi drugi nego Ejkrem, on je sve i počeo, on je sve i za... Frederiksberg sada ima bolju poziciju za centaršut. Kako je pao Breivik, Frederiksberg! Kakav gol Frederiksberga za 1-1! Tići će ovo Haugen, uspeći da centrira. Beriša iz prve i dalje opasnost traje, pokuša i Linesa. Na kraju neće biti kornera, vidimo i stavljaju. Nisu previše brzi, ali kada stoje ovako nisko, onda nema ni potrebe da budu. Prostor za kontranapad, nije obio dovoljno dobar pas. Međutim, apsolutno će Frederiksberg. Pokuša se vrati lopta pred gol, Karlstrom, Frederiksberg. Nesiguran je Karlstrom danas, gol ide apsolutno njemu na dušu. Gol. Hagerskjer. I on je bacio loptu u peterac protivnika. Hagelskjer još jednom. Ovo jako ne... Eriksen. Nekako su uspeli da sačuvaju loptu. Igrači Moldea i upute tek drugi udarac u drugom poluvremenu koji išao okvir gola. Lopta do Gusijasa. Evo prilike Frederiksberg. Završit će akciju i to na kakav način! Nastavlja se bajka Kija pro... greška, nova prilika. Pao je Gusijas, međutim nema ni gola i VAR. Sada nismo imali potrebu da ga vidimo. Beriša, ovo je šansa za Molde, velika prilika. Šta je promašio Kitalano? To u trenucima kada je mogao...